Kulturno leto u Pančevu donelo je nezaboravan nastup benda Žuta Kamila na platovu ispred Narodnog muzeja. Ovaj virtuozni bend uspeo je da prenese duh i muziku koju su najviše uživali naši najmlađi sugrađani. Vrlo nam je bitno da sviramo na ovakvim manifestacijama koje organizuje grad, bilo koji grad Srbije, šta god. Ovaj bend traje možda neki godinu i po dana. Nismo se toliko spremali, već smo spremni i tako svirat ćemo neki jazz fusion tribute, malo Herbie Hancock, možda malo neki Igor Wilcox i tako. Svaka naša nota šalje neku poruku, mi se trudimo da budemo što iskreniji, sa toliko znanja koliko god imamo, sad je to delimično, kako god, ali uvek je jedna ista poruka, je to da je muzika jedan prelepan manifestacija i prelep događaj. Ja uživam što sam ovde i nadam se da će ova kultura malo i da se prenese malo kao ostatku zemlje, jer dole je stvarno, malo su ljudi zaboravili da postoje ovakve stvari. Kulturno leto u Pančevu traje do kraja avgusta. Do tada uživajte u brojnim programima koje je pripremila gradska uprava u saradnji sa Kulturnim centrom i Domom omladine.